Ja sve što mi se kaže, ja ono volim da proverim. Ako mi to tako radimo i tako je od uvek, tako se radi, to meni nije dovoljno dobro. To što neki ljudi nešto tako rade, to je super, ali što se to tako radi? Pa mi idemo odavde do ovde ovim putanjem. Pa nije li ova putanja kraća? Pa mi je to tako.